E tako, samo da proverimo da li je gospođa ostala na vezi ili ne. Biće prilike, čućemo se. Jeste tu? Tu sam. O, draga moja, predstavite se i hvala vam što ste ostali tu. Ja sam Anica iz Durlana. Zovem da pitam, htela sam da pitam gosta, a na ekologiju, na zdravlje, je li utiče da se sagradi trafostanica u dvorište, na 2 metara od kuće, pored ulaza, pored prozora, pored terase? Jel šteti to nešto životnoj sredini trafostanica u dvorište? To je kod vas zagrađena trafostanica. Da. Koja je ulica, samo mi recite? Ali ne, to je u Pirotu Vuka Pantelića 39. Pored samog trotoara, pored same kuće, pored samog ulaza, pored same terase, pored samih prozora, pored samih vrata. Pa ne znam, ja sam viđao da je u dvorištu, pa i kod mene je nedaleko od kuće, između kuća trafostanica. Kad idem kod brata u Brzi Brod, u Ljubomira Nedeljkovića, tu mi je nekako orijentacija jedna trafostanica, ta trafostanica ljudima u komšiluku. Ne znam iskreno da vam kažem, ali evo, zapisao sam ovaj uticaj i trafostanice na zdravlje, da li, ne, možda moj gost može nešto da kaže na tu temu. Hvala vam, Anice. Znaš kako žike, to je pored samog trotoara. Da, razumio sam vas, hvala. Hvala vam svakako. E, to je, između ostalog, i pitanje i tema koja se izučava i na Fakultetu zaštite na radu i na tim fakultetima koji se tiču elektronike i pre svega uticaja na zdravlje. Sad ne znam da li ćemo na tu temu moći da razgovaramo sa Acom Stevanovićem, direktorom Elektrotehničke škole Mija Stanimirović, ali ćemo na temu online školovanja, online prakse i online upisa razgovarati. Dobro jutro, Aco. Dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala vam na pozivu. Kako ide online nastava? Ja sam onako nedvosmislen kada komentarišem ujutru i kada kažem da je to nužno zlo, da je škola podrazumeva kontakt, škola podrazumeva odnos, ono se pogledaju u oči nastavnik i učenik, škola podrazumeva praksu u kabinetima, na terenu, takmičenja, druženje, deca, kontakt uživo, naravno, na sreću pa se od ponedeljka vraćamo delimično takvom radu, ali ono što nas je snašlo, pandemija je planetarni problem, mislim da se vrlo dobro s tim borimo i da škola i obrazovanje ne trpi, nego naprotiv ide, i to ide u dobrom pravcu i punom parom. Ono što je mene prijatno iznenadilo, to je da je obrazovanje odreagovalo dobro i da zaista online može da programski i ono što se kaže teoretski pruži isto ono što i na času. Tako je. Što nije dovoljno, ali može. Ta nastava na daljinu u mnogim evropskim zemljama, tamo gde je retka naseljenost, postoji od sredine prošlog veka. Tako da nije nešto novo baš. Naša je sreća da je ovo era telekomunikacija, era mobilnih telefona, kompjutera, interneta, tako da je to mnogo lakše i mnogo, mnogo bolje. Ono što kažete, praksa je u ovom trenutku u zaostatku. Deci treba da manuelno probaju ono što nauče teoretski i da to vide kako se radi u firmama i servisima. Nije najbolje, naravno, ali s obzirom na ove okolnosti u kojima se nalazimo, mislim da pružamo deci dovoljno mogućnosti da ne zaostanu u svom intelektualnom razvoju. Znači da mogu da prate i da se spremaju za naredne životne korake, bilo to svet rada ili nastavak školovanja na nekom od fakulteta. Ima izostanaka online? Ima, naravno, znači naravno. Naravno, ima izostanaka, ima i đačkog snalaženja, ima tu i realnih problema, nemaju svi u svakom momentu internet, čak nemaju u nekom trenutku ni struje, desi se da se kvari oprema, sve su to realni problemi, ali naši nastavnici i učenici se trude da to nekako reše. Elektrotehnička škola Mija Stanimirović i naša televizija sarađujemo dugi niz godina, radi se i praksa i kadar. Tako je, naši učenici na televizije iz Mija Stanimirović. Tako je, regrutujemo, od malena skeniramo stvari, u stvari na početku školovanja. Dakle, saradnja, nama je jako stalo da ta deca imaju obuku u vašem multimedijalnom kabinetu koji
savršeno dobro funkcioniše. Dakle, znam da je škola polagala mnogo pažnje na tu praktičnu nastavu. Kako to sad ide? Jel možemo da se to da nadomestimo na neki način? Mi smo naš kabinet za praktičnu nastavu za obrazovni profil multimedije zatvorili početkom ove godine i učenici nemaju baš pristupa. Nažalost, kabinet je opremljen, ne izgleda baš kao ovaj vaš studio, ali je približan sa dobrom opremom, sa simulacijom realnih uslova i rada na svakoj od televizije. Tako da imamo uslove koje u ovom trenutku ne možemo da koristimo. Ne, žalost. To je gruva soba, problem sa provetravanjem. Autodijagnostika, saradnje sa servisima gde smo se obučavali za tu oblast, kako su to je stvari? Autodijagnostika je najduže odolevala i učenici su išli na praksu možda i najduže od svih, pošto sve dok su servisi bili otvoreni i dostupni za takav vid saradnje, mi smo to koristili maksimalno. Naši učenici su tu i najzadovoljniji, iskren da budem, automobili su, pored telefona, dostignuće našeg veka i naravno da naši učenici vole da idu na praksu, da prate savremene tehnologije, da gledaju kako se prave novi automobili i popravljaju, naravno. U stvari, deca se spremaju za svoj budući poziv. Na najbolji mogući način. Čitav ovo uvertira oko online nastave jeste priča za ono što tek sledi, očekuje nas veliki posao upisa, a reći ću, jer znam te mlade ljude, znam ih i sa televizije, i bez ikakvog uzdržavanja mogu da kažem da su tu sjajni momci i da obučeni izlaze iz škole. Uostalom, spot Kerbera, Bestraga, sve, šta mislite, ko je napravio? Da. Verovali ili ne, učenici elektrotehničke škole Mija Stanimirović, doduše neki su svršeni, mnogi od njih rade svoje promo filmove, mnogi rade reklame, zaista jedna sjajna ekipa i sjajni talenti izlazi iz te škole. I to je vaša najbolja reklama za upis. Hvala što ste ovo pomenuli. A ne, to jeste reklama, to što se radi. Neki rade na nacionalnim televizijama, BGU i tako, privatne produkcije i tako dalje. Tako je. Stvarno mnogo hvala. Spot grupe Kerber je proizvod naših učenika i mi smo na to svi ponosni u školi. Mi si stvarno uradili su vrhunski. Čak nismo ni znali da naši učenici to dok su učenici mogu da urade. Stvarno, dostignuće naših đaka je naše veliko zadovoljstvo. Reditelj je prezadovoljan, kaže da kao profesionalci kapiraju stvari. To su te nove generacije. Kome ne trebaš pet puta da ponavljaš, koji ne samo da razume i sluša reditelje, već unese, ostavi svoj pečat. A ti klinci su ostavili svoj pečat. To je proizvod zainteresovanih učenika i naših dobrih nastavnika i onda, mislim, stvarno proizvod može da se vidi. Kako će Maco oko upisa, kako to ide? Pretpostavljam da kao i ranije neće biti problema. Znam, imate informatiku od pre nekoliko godina. Informacione tehnologije, da. Pa kad krene ova probna matura, od onda ja mislim da roditelji malo ozbiljnije počnu da razmišljaju o tome gde i kako da upišu svoje dete ili svog učenika osmog razreda. Ovo je prilika da se malo roditeljima pomogne. Mi smo škola koja školuje za zanimanja koje su najtraženije u ovom veku. Znači, elektronika, elektrotehnika, telekomunikacije, multimedija. Znači, sve ono što je trenutno najaktuelnije, informacione tehnologije, programiranje i naravno ono što smo pomenuli, autodijagnostika. Tako da, ja očekujem da će biti dobar odziv na upisu, ali ono što bih ja voleo je da nas roditelji kontaktiraju, da dođu do škole, da prisustvuju našim webinarima koje organizujemo ovih dana kako bismo mogli da pomognemo roditelju. Samo nam to pojasnite, šta znači webinar? To je preko weba nešto se, je li tako, upoznajemo sa školom, kako? Da, preko Zooma ili Google Meeta pozovemo roditelje na jedan veliki sastanak gde probamo da objasnimo ono što njihove učenike čeka kod nas, da vide ko su ljudi koji će da brinu o njihovoj deci dok su u školi i da mogu da pitaju sve ono što ih interesuje vezano za školu, obrazovanje, za praktičnu nastavu, za taj period od 4 godine koji je pred njihovom decom.
Zanimljivo. Prvi webinar je sad u četvrtak, znači prekutra u 18. Šta treba da urade roditelji, svi zainteresujemo? Ovo je termin kada nas dobar broj ljudi gleda, 5 do 9, koji se probudio, naročito su, pa pretpostavljam, i oni zainteresovani za upis. Šta treba da učine da bi upoznali školu i da bi dobili informaciju više? Šta je njihovo? Mi smo poslali pozive svim osnovnim školama, ali oni koji nisu dobili, odu na naš sajt školski, etasamijastanimirović.edu.rs. Tamo je kartica upis, ispod toga imaju link i uputstva kako mogu da učestvuju u našem webinaru, odnosno u jednom običnom ljudskom razgovoru o tome kako treba da izgleda upis. Dakle, koliko se razumemo, prosto, ponovim još jednom, dakle, uđemo u sajt Etoša Mija Stanimirović, vrlo prosto, ukucamo Niš, Etoša Mija Stanimirović, tako je, u pretraživaču, uđemo tu, tražimo upis, pritisnemo upis i on nas vodi dalje. I tako je, on vodi dalje, webinar, link je plavom bojom, kliknete na to i onda sve ide automatski, budete samo u tačno zakazano vreme na tom linku i onda ćemo da se vidimo, popričamo o upisu, popričamo o tome šta predstoji, šta čeka naše osmake. Gde je najveće interesovanje za koji smer? Najveće interesovanja imamo za programere, odnosno za elektrotehničare, za informacijone tehnologije, ali ništa manje interesovanje nije ni za dijagnostiku, za administratora računarskih mreža. Znači, mislim, stvarno ovo je vek elektrotehnike i interesovanje je veliko. Ono na čemu bi ja volio da naša škola posebno radi su elektromobili. Mislim da tu vidimo neku novu šansu, ta nova tehnologija koja je počela da stiže u Srbiju i činjenice da će automobili na struju da budu nešto što će posle ove pandemije sve više da bude traženo. Teda, mi smo nekada, tamo 90-ih, ja kad sam počinio da radim, čulo se za mobilne telefone, ali pojam je bio i pager. Kondor, pager, Nikola Kondor, prvi niški pager, pričao nam o najvećem dostignuću, kako tamo negde neko te pozove i pošalje poruku. To je bio pojam. To je bilo nešto mnogo. E, onda sam imao prijatelja Markovića iz Telekoma, koji mi je pričao o mobilnim telefonima, o tome da će jednog dana, to se sećam, kao rekao, ti nisi normalan prijatelju, da će jednog dana računar da bude pametan telefon i da će u njemu čak mnogo više toga, da gledamo i TV i da pratimo. E, i doživjeli smo to. E, sad kad pričamo o automobilima na električni pogon, o tome da će to biti svakodnevice, sad nam se to čini mnogo daleko i možda kažemo da li ćemo doživjeti. Naravno da ćemo doživjeti mnogo pre i brže nego što mislimo. I postaće dostupno svima kao što su mobilne telefoni dostupni svima, a nekada smo imali otklon i ajkamo prezir prema nekima za koje smo govorili kako se šepure mobilnim telefonima, pa su kao bili seljaci. A sad svi koristimo i postoje deo. Pa čak u jednom trenutku, kaže, na našoj televiziji je bilo zabranjeno u početku upotreba mobilnih telefona, evo kad doneseš, imalo dvoje, troje mobilnih telefona, ostaviš na prijemnicu, pa kad odeš s posla poneseš mobilni telefon, ali se nije znao. To je bilo 90. godine, stvarno. Moj kum je imao mobilni telefon i morao staviti na prijemnicu, je bilo zabranjeno na televiziji korišćenje mobilnih telefona, nemam pojma što, na petici. Kratko trajalo, ali bilo smešno posle toga. E, tako. Da. Verujem za te automobile, mnogo pre nego što... Mnogo pre nego što svi očekujemo. Pada im cena, lakše održavanje, mislim da je to nešto što je realnost. Možda čak mnogo pre i dođu autonomni automobili koji će sami da nas vozi. Znači, i mnogo bezbednije i mnogo sigurnije. Evo, neki počeli da nas parkiraju. Počeli da nas parkiraju. Da. To je isto bilo nestvarno, to sada... Dešava je sad možda i ti autonomni. Ej, dobro, nemamo ništa protiv tehnike. Ako za rezultat imamo bezbednost u saobraćaju, čisti vazduh, ekologiju, naravno, da se povežemo na prethodnu temu. To su vrednosti civilizacije. Dostignuće našeg veka, da. Tako je. Aco, hvala ti puno. Šta nismo još rekli, javi se pred upis da se ponovo vidimo, da pričamo. Žao mi je što nema takmičenja, inače rane godine u ovo vreme smo imali prilike. Da, Mija Stanimirović je poznata po rezultatima na takmičenju, ali... I dobri ste bili domaćini i takmičenja koje ste vi organizovali. Hvala vam puno, da, i mi se rado setimo toga.
Dragi prijatelji, ostanite sa nama, da, preporučit ćemo i ovu jutra. Amor kafu, 100% kafa, odlična. Ne žali se ni moj gost, a naravno preporučit ćemo. I već vidite ovde, brendirani studio Milhouse, naše domaće, niško, mleko, i već vidite na ovoj zastavici koje su to prednosti. Jako mi je drago zbog njih i zbog toga što, eto, bez obzira na dešavanje u Niškoj mlekari, Niš je nastavio kontinuitet i ima svoju veliku mlekaru poznatu. Mislim da imamo još jedan blok reklama, vraćamo se vrlo brzo da vidimo eventualno imali neka nova vest. Hvala što nas gledate.